Poznato je da ste zagovornik zdravog načina života. Možete li da nam kažete kako izgleda neka vaš dan ili neka dnevna rutina? Čime započinjete jutro obično? U smislu ishrane? Da. Pa započinjem jutro šoljom, odnosno čašom tople vode sa isceđenim limunom. Potom moj fantastičan sok od zelenog povrća. I onda to bude uglavnom neki doručak u vidu nekih zobenih pahuljica sa nekakvim voćem sezonskim, organskim, neprskanim. Ručak kako kad, najčešće bez mesa, bez ribe, neko povrće. Večera bude nešto light, neki losos ili kako kad. Imamo prosto neki nedeljni meni kog se trudimo da ga poštujemo u kući, tako da uglavnom da bude izbalansirana ishrana. Koliko vam je bilo teško da nagovorite članove porodice da se podržavaju takvog režima ishrane? Pa moram priznati da što se dece tiče nije bilo teško, ne zato što sam ja autoritativna, nego naprosto od rođenja. Ni ne znaju za bolje, ne znaju za drugo, tako da već su im ukusi prilično istančani i reaguju na ove produkte, na ovo što nije hrana nego produkt, na ovo što neko smućkao po nekim laboratorijama, nekakve slatkiše, čokolade i nazovi hranu, oni to ne jedu, tako da i kada se desi da negde to okuse, obavezno im se desi neka organska reakcija, nešto ih zaboli, tako da neće da jedu to. I u tom smislu sam vrlo srećna što me nije prosto koštalo mnogo truda da se izborim za njihovo zdravlje. A što se tiče supruga, trebalo mu je nekih 12 godina, ali došao je i on, na kraju je i on podlegao. Da li vam se sada više dopada, da li je možda oslabio? Pa Boga mi, oslabio je nekih 25-6 kilograma i da, meni se dopada, meni se on uvek dopada, ali sada mi se ekstra dopada. Što se tiče vaših poslovnih planova, da li je nešto novo na pomolu, možda neka kolekcija namešta ili slično? Jeste, privodimo kraju jednu vrlo srpsku kolekciju i planiramo, ne bih da odajem neke detalje, ne zato što će to biti nešto pretenciozno, nego naprosto još uvek nemamo sve utemeljeno, da ne bih izgovarala stvari za kojih ne mogu posle da stojim, ali mislim da će biti pre svega prikazana prvo u Londonu i Moskvi, a onda negde u septembru i kod nas.